Tako i ova Memedović uzdo prepis. Ja sam stalno mlema, koja je predijel Galicu kod mene 40. Toliko velika. Da? Gde imaš je za Evo kad, Dušane, i u Australiji me vidjeli. Dinje sam završio. Nije loše makedonski. Eto, Nije loše, samo vruće, samo mora salat. dobro. Joj, kad troje bez gaće. Lepo sam rekao. Ali bre ti... A ne vredi već, nešto prolazi, nešto dolazi. Ovo završava, grožđe počinje.